Ok. Ma ništa, još oni otišli u Salvador opet sutra na utakmicu, tako da evo ja iz oka sami deremo sve. Igor. Neću, neću, Šuko, ostao ovdje sa mnom. Ma propast, jel što? Ma šta ću to ti je? Naša posla je. Dakle, čuo sam, ne znam sad je li tačno da je bilo i poslije utakmice na rubu incidenta tuče neke, sad šta je. Ne znam između Spahića i još nekoga, ne znam, to sam čuo, ne garantujem da je tačno, nego eto kažu i što su bili tamo. Onaj budala, onaj, onog smetljara treba otirati, to je to. I Pape nije, ne, a i Pape nije disciplin, da je Pape imao muda da ga je otirao, sve bolje je bilo. Ma ne, ja slažem se, to je, samo da... Ma ja, pa to, kaj, ko te jebe, ko si?